čak i kad nije tu. Uvek osjećaš da dušu poklanja svu, skloni sve strahove. Prva nagrada ti za taj trud sleduje. Anđeli bit će tu, pored tebe, kada zatreba. Iskrena ljubav da nas čuva od svih umova. Čak i kad mirno je, nikad ne znaš da se problem krije. Veruj da možeš sve, uz njih osmeh budi se. Godinama sam strepela od ovog dana, ali konačno je i on došao. Raf, Anđele moj, probudi se. Danas nikako ne smeš da zakasniš. Ustaću za minut, mama. Nisam još spremna. A zašto ne mogu da ostanem u krevetu? Mislim da me boli stomak. U pravu si, kokice. Nema više izgovora. Razumem. Ustajem. Svi ćete mi nedostajati, posebno ti. Znaš, sad imam 15 godina. I stvarno moram da idem. Srećno, Anđele! Zdravo, mama. Ne brini, sposobna sam da se brinem o sebi, budi uverena u to. Iako zaista ne znam šta mogu da očekujem. Stvarno će mi nedostajati anđeoski grad. Dođi ovamo, kokice. Uvek treba da iskažemo poštovanje prema serafimima. Jesi li to videla, kokice? Jednog dana ja ću imati sveti oreol baš kao oni. Samo ako prvo pređeš na sledeći nivo. Uri, šta ti radiš ovde? Zar nije trebalo da se nađemo ispred velikih vrata? Pa da, ali mislim da bi bilo bolje da idemo zajedno. Razumem te. Sledeći, molim. Dobro, Raf, ti si sada na redu. Vidimo se na drugoj strani, Uri. Srećan ti put, drugarice moja. Jesi li spremna, Raf? Nadam se. Prvi put odlaziš dole, zar ne? Znači, prvi put odlaziš daleko od kuće, jel tako? Da, tako je. Neka te više sfere štite. Kreni sad. I nemoj da se plašiš. Ali gde sam? Pogledaj se. Dok ne dovršiš transformaciju, ti si prozračna. Hvala na obaveštenju. Ja sam Raf. Ko si ti? Zovem se Sulfis. Mora da si čula nešto o meni. Pa sad znaš ko sam. Bilo bi bolje da te ne poznajem. Uvredila si se? Samo pokušavam da ti pomognem i kladim se da ne znaš ništa o vetru. Pa, bolje da požuriš u školu jer mnogo kasniš. Kuda bi trebalo da idem sad? Znaš, ni malo mi ne pomažeš, kokice. Evo je, učionica za anđele. Dobro jutro, ja sam Raf. Ovde sam da bih prešla ovaj anđeoski nivo. Malo sam se izgubila, izvinite što kasnim. U redu je, potrudi se da ne kasniš više, jasno? Ovde se brinemo o ljudima, naročito o njihovim dušama. Dovoljna je samo jedna greška i tvoj protivnik pobeđuje. Tvoji saradnici i njihovi neprijatelji već su na terenu. Zato ću te uputiti samo u ono najosnovnije. Prati me. Ljudsko biće koje ćeš ti štititi je 14-godišnji dečak Andrej.
svakog dana, svakog sata, svakog minuta ljudska bića su primorana da biraju između dobra i zla. Dušo, možeš li molim te da pričuvaš sestru? Treba da utičeš na Andrejev izbor, ali nikada ne smeš da zanemariš njegovu volju. Pošto svi ljudi imaju slobodnu volju, to znači da ne možeš da odlučiš umesto njega, iako ćeš ponekad pomisliti da je to neophodno. Niti smeš da ga prisiliš da ide pravim putem. Ako budeš primorana da se umešaš, treba to da učiniš na zemaljski način. Tvoja maskota će aktivirati tvoj preobražaj. Morat ćeš da ga dovršiš pomoću reči koje ćeš uskoro da naučiš. Ima li pitanja? Da, šta je veto? Shvati da postoje određena pravila. Odabrani smo da budemo anđeli čuvari ljudskim bićima, dok ih naši neprijatelji đavoli mame i odvlače na pogrešan put. Ali i anđeli i đavoli moraju da slede određena pravila. VETO. To se odnosi na zabranu prikazivanja, dodirivanja i ometanja. Šta god da radiš, ne smeš da prekršiš ta pravila. Ne razumem. Trebalo bi da se borimo protiv đavola, ali ne smemo da ih ometamo? Jednostavno je. Ako se anđeli i demoni bore u isto vreme, samo će zbuniti ljudsko biće koje mora da bude slobodno da samo napravi izbor. Tako da, kad je anđeo na potezu, đavo ne sme da se meša i obrnuto. Moraju da čekaju na red. Čak i u našem svetu postoje pravila koja moramo da poštujemo. Kako odlučujemo ko će prvi da deluje? To se odlučuje u sobi izazova. I dalje ti nije jasno. Ljudska bića ne mogu da nas ni vide ni čuju sve dok se ne transformišemo. Da, to razumem. I kladim se da si ti đavo dodeljen Andreju. Ubola si, anđele moji. Zovem se Raf i nisam tvoj anđeo. Pokušaj da to ubodeš između svojih rogova. Brzo planeš. Hajde da vidimo ko je prvi na potezu. Ti izaberi oružje. Raf? Da vidimo. Ti si sav od plamena i vatre, zar ne? Onda ti treba kukanje. Hej, ogromni vodeni talas, nije fair. U sobi izazova možeš da biraš šta hoćeš, sećaš se? Pobednik je onaj koji dodirne Bogu. To ne bi trebalo da bude teško. Da vidimo, možeš li da me pratiš? Brza krila! To! U redu, zaista si brza. A sad ću ja tebi nešto da pokažem. Malo dima nije dovoljno da me zaustavi? Mnogo je jaka. Morat ću da primenim strategiju višeg nivoa. U pomoć! Davim se! Molim te, pomozi mi brzo! Sunce, drži se, stižem! Evo, uzmi me za ruku! Izgubila si! To znači da ja počinjem s dečakom! A zamisli, htjela sam da ti pomognem. VETO. Nije nam dozvoljeno dodirivanje. Igram. U redu, dolazim, stižem. Ko bi mogao sad da mi dosađuje? Šta? Imam pošiljku za Andreja. Jesi li to ti? Ali nisam ništa naručio. Ovo je već plaćeno. Pa šta se tu može, posle ću to nazad. Šteta. Radi se o najnovijoj igrici. Čekaj, o kojoj igrici govoriš? To je nova za super konzole. Stvarno? Imam već takvu konzolu ovde. Zašto je ne bismo isprobali? Čuo sam da je neviđena za igranje u dvoje. Ne možeš to sad da uradiš. Treba da čuvaš sestru. Znaš, u pravu si. Hvala ti. Sjajno, Sulfise. Ko će sad da vodi računa o bebi? Ti, anđele čuvaru. Šta? Nešto si rekao? Nije bitno. Hajde da igramo. Sad smo tu ti i ja, bebo. Čekaj, kuda si pošla? Ne! Kuda ćeš sad? Ne, bebice! Ne želiš to da diraš, pašće ti na glavu. Ne! Ne! Znam da nešto treba da uradim, ali šta? Imaš ideju? Kokice, počni preobražaj!
da čuva i štiti. Sjajno. Moja mama je stigla. Zdravo, mama. Zdravo, dušo, jel sve u redu? Vrlo dobro. To je vrlo loše. Ne možeš da zameniš ljudsko biće. Ali Andrejeva sestrica je mogla da se povredi. O tome je trebalo da brine dečak. Trebalo je da ga navedeš da to shvati. Ali kako? Sulfis mi stalno stoji na putu. Nije hteo da ode i da... Sad je dosta. Sulfis je samo radio ono što đavoli rade. I pobedio je ovaj put. I nadam se za Andrejevo dobro da se ovo desilo prvi i poslednji put. Završila si za sada. Idi u spavaću sobu i razmisli malo. Raf! Konačno si se vratila. Tako mi je drago što te ponovo vidim. Imam toliko toga da ti ispričam. Da li je sve u redu? Ne. Imala sam vrlo težak dan. Zaustavi sliku. Sad. Sad je uvećaj. Odlično, Malakaj, odlično. Mnogo hvala, gospodarice. Anđeli.